životna misija, pored toga što osvajam pekare i postajem šampion, jeste da popravim iskrivljenu sliku stvarnosti o bodybuildingu i bodybuilderima. Ali Bakić ne pije, ne puši, ne drogira se, ne kocka se, nema ni jedan porok. Nema ni jednu tetovažu, nema kajlu, nema ništa. Znači, sve ono što pričaju, on nije. I zato je bodybuilding sport lepote. Pod broj 1. Estetski sport. Kategorija umetnosti. Akcioni plan koji Škabio potpisuje, zajebane drilove za vijuge iziskuje. Magazine, novine, knjigu, film i stripove, propuštam kroz filtere, sabijam u stihove. Čitanje, zagrevanje, za razmišljanje, redovi su krugovi, redovno treniranje. Danas lagan jogging, već sutra pišem sprint. TV u papirnoj formi ili isključivo za internet. Novac je bonus ko u starom pravom sportu. Omogućava slobodu da se posvetiš poslu, omogućava ulaganje vremena u traganje i pristup u hramove gde skrivene se nalaze prašnjave riznice što kriju stare istine, prastare smernice za ratnike, mistike, taktike vojne, za danas i ovde, za život bojno polje, bez milosti za spore, bez parade za heroje, bez vremena za pogreb, samo plitke hunki koje ne privlače pogled, gde su sahranjene želje, bez surove spreme, kada istrče na teren one stradaju dok trepne. Stiže vreme za spretne, za poteze konkretne, za povratak ideje, da radni vredni vrede, sindikalci se ne štede, to zna svako dete koje baci kosku bošku kad na ulici ga sretne. Nosim lobor na grudima ko simbol mojim ljudima, simbol našeg uspeha u svemu što preduzimam, simbol snova pesnika o trnju i zvezdama, simbol svesnih da trening nema prestanka. Biće ni u knjižari i u teretani. Trening je napor da dosegneš svod, kad ti se uvuče to u mentalni sklop, sedne na presto gde je slabo metod, prestaješ teško kada naslutiš moć, poput u rekom čiji sličini znoj, uspon na mesto gde ćeš naći mir svoj, kupolu sjajnu i zeleni vrh, svaki provod shvatiš bolje kad se popneš na vrh, sjuriš se dole tako odlučen čvrst, rešiš pa opet sutra krećeš na put. Trening je žega, stalna borba za dah, ali van njega ti si samo plen lak. Težak je put ratnika, zatrpanih satnica, kod kojih zadacima nema kraja danima. Betonska klanica ne ugađa slabima, trening je način da se digne brana kamena. Naspram loših ljudi, loših pojava i navika, svi oni bi te vukli tamo gde je tamna stranica. Izgleda primamljiva, lakša je od mučenja i silnih ponavljanja, majke svakog učenja. Koje jedva brojiš, pluća traže kiseonik, sloj soli na koži, svetlo lomi žmure oči. Napeto je vlakno, za milost razum moli, dok puca polako spoj po spoji, strašno boli disciplina. Do kraja će na nogama da stoji, suština da istraže se limiti svoji. Iako ovih dana tehnologija je dostupna da proširiš telo na zapreminu kompleksa u samo par poteza, inekcija pravila. Pazi, voda ispari ako se ne zalivaš, preskupa je prečica, neki se opekli pa kad su sa partnerima im treba druga hemija. Neka se robotika tim bavi pacijentima, pričam ti o borbi sa realnim problemima. Život je teškaš, brze pesnice od čelika, ti ne bi da mu predaš pa mora da se trenira. Biće ni u knjižari i u teretani. Trening je napor da dosegneš svod, kad ti se uvuče to u mentalni sklop, sedne na presto gde je slabo metod, prestaješ teško kada naslutiš moć, poput u rekom čiji sličini znoj, uspon na mesto gde ćeš naći mir svoj, kupolu sjajnu i zeleni vrh, svaki provod shvatiš bolje kad se popneš na vrh, sjuriš se dole tako odlučen čvrst, rešiš pa opet sutra krećeš na put. Trening je žega, stalna borba za